lik. Zašto svi na mene bacaju pik? Ne možete da verujete da uspeo sam sam. Na vrh sam se popeo, sve sam zgurnuo. Svi mi kažu sada, zoki ti si lud. Ali zato ni uzeli se trud. Mnogi su mi rekli da odustanem, a moj san je da poznati YouTuber postanem. Na ruci sad honor, jebi ga. Hejteri, bacam vas u ponor, jebi ga. Jebi ga. Svaki novi klip, kidanje, svaki novi like, kidanje, za mene uspeh je, za mene uspeh je. Svaki novi sub, kidanje, svaki novi pregled, kidanje, za mene uspeh je, za mene uspeh je. Svaki novi klip, kidanje, svaki novi like, kidanje, za mene uspeh je, za mene uspeh je. Svaki novi sub, kidanje, svaki novi pregled, kidanje, za mene uspeh je, za mene uspeh je. Kidanje, pravite naloge lažne. Na ovoj sceni ste osobe nevažne. Pali kameru ako smiješ, mislim da iz kuće ne smeš da izađeš. Sve devojke mene zovu zokili, kao da sam ako mili boje mili. Svaka devojka hoće sa mnom na kulu, zato sve hejtere spuštam na nulu. Hejtati to vam je lako, al zato do vrha idem sam ja. 2000 ljudi sada stoji iza mene, čuje mi leđa dok se ka vrhu sada penjem. Sada penjem. Sada penjem. Svaki novi klip, kidanje, svaki novi like, kidanje, za mene uspeh je, za mene uspeh je. Svaki novi sub, kidanje, svaki novi pregled, kidanje, za mene uspeh je, za mene uspeh je. Svaki novi klip, kidanje, svaki novi like, kidanje, za mene uspeh je, za mene uspeh je. Svaki novi sub, kidanje, svaki novi pregled, kidanje, za mene uspeh je, za mene uspeh je. Kidanje.